ekipa, napokon da je klasični spin bar malo proradio. Sitna riba, mislim da su to pretežno bile srdele, ali stvarno sitne, su došle u kraj i za njima su došle plavice, šaruni, ušate, pokoj brancin, a sad za time svime su došle i strelke. Nešto brancina se ulovilo, plavica se puno ulovilo, pokoj šarun, ušatica. Jedino se strelke nisu lovile, međutim kako znamo da ih ima, tako što su se neke plavice po pola izvlačile. Pokazat ću vam i neke slike od toga. Ništa, uživajte dalje u videu. Ja idem loviti, ako bude šta danas ću vam ubaciti to. Ekipa Rogi. Šta je to? Nemam pojma. Pala mi je, ej. Znaš kako je trupila lepo? Sad mi je trupila. Sad mi je okinula. Da mi je trupila. Vidi dole. Zaneti! Ej! Antonio! Vidi tu spreda, ne možeš vjerovati. Evo je. Manju varalicu staje baš voblerić. Ne rabiš daleko, Hito, ne rabiš daleko.
Babu, vidi ovo. Aha, to je to. Još jedan malac. Daj. Nema veze. To nam ni treba. Ale tu se ti dám. Ty malo polaškat. Ne, ne.
Stvarno su daleko, Jako dobro. Evo, ipak generalni kraj.